Ženo, evo neobična atmosfera se nastavlja u našem jutarnjem programu. Pozdraviću naše goste, prvenstveno ove od juče. Sandra Stanković, bivša supruga Sime Spasića. I Simo Spasić, dobro jutro, dobrodošli. Molim vas našli. A tu nam je i Dijana Lazić-Puškaš, psihijatar. Mi ćemo pogledati sada sve ono što se dešavalo juče posle naše emisije kada ste na poligrafu odgovarali na pitanja. Stručnjak je sarađivao sa vama. Ne znam da li je preformulisao pitanja ili ne, s obzirom na to da su neka pitanja da li, koja bi se odgovarala sa da i ne, a druga pitanja... Ne, stručnjak je preformulisao ta pitanja. Ne, nije preformulisao. Ja sam se pitala zašto. Pitam zašto, jer ipak mi nismo stručni da... Da, potpuno su drugačije postavljena pitanja, ali hajde da pogledamo rezultate. Ne znam što da kažem ja. Evo, hoću nešto lepo da kažem za javnost. Popili ste onu kafu što sam ja predložila. Ne pijem kafu ja, ne. Čaj, nije to bilo, da, kažite šta. Evo, danas želim da se pohvalim. Naša ćerkica Miljana Spasić danas slavi punoletstvo. Ona je napunila 13.6. ako si zaboravio. Dobro, ali zbog nekog društva koje nije bilo tu, ona je odlučila 26. Kad je odlučila, ja sam to regulisao. I ovom prilikom ja koristim priliku da vas pozovem i... Tebi ko majku, ti slobodno dođi. Kad je rođendan danas ili 13. je rođendan, a sada slavi danas. Sad ima slobodno mjesto u tom restoranu i eto imaš poziv. Da, slavi dva dana pre toga ništa nije jela. Koliko god da si ti meni uništila život, javno te pozivam da dođeš kod ćerkici na... A kako nije ništa jela, otkud znate? Znam zato što se čujem sa decom i deca kažu da dva dana ništa nisu jela. Jao, majko moja. Čekaj, Sima im ne da jedu. Očigledno. Idemo dalje. Zašto bi se žalila deca na to? Idemo dalje. I zašto socijalni radnica koja vodi slučaj u Vrnjačkoj banji nije izašla na teren kad su deca više puta prijavljivala da deca ostaju gladna dok se on ovde jurca po Beogradu i traži žrtve 2.500, a ne može da nađe sopstvenu decu. Juče isto izjavio da on nije učestvovao u toj otmici. Ako on nije učestvovao, ko je onda? Evo da vidimo poligraf. Evo samo nešto da kažem, tražili ste ovaj presudu da je lišenotko prava. Simo, dozvolite da mi vodimo emisiju, molim vas. Samo, šta je ovo bilo? Lišenotko prava. Ko je lišen? Pa, ona. Da, evo imam je i ja. Samo molim vas, nemojte da mašete rukama. Gospođa, da. Da, molim vas, ja sam tu. Ne, samo dokumentaciju. To ste imali u redu. Ne, se plašite, ne. To je ista presuda, evo. Ista je presuda. Ali presuda je... Sigurno je u studiju, naravno. Tamo posle, gospođo. Ne. Pa ćemo pogledamo šta se to dešavalo juče i na koji način su postavljena pitanja, kakvi su bili odgovori, dakle, poligraf. Da li ste bivšeg muža varali u braku? Ne. Vaš odgovor je laž. Da li ste sigurni da li ime poljubav? Samo trenutak, stavite pauzu. Kaže poligraf da je laž, da ga niste varali u braku. Znate šta, Sima je ranije radio za policiju, radio u policiji. Otac mu je radio u policiju, iz policije otišao u penziju. Sima je pre ovog udruženja bio u SPS-u godinama, od svoje 20. godine je. Kao i svi političari, naravno, prestao je navodno da bude u SPS-u, izašao iz tog članstva, da bi se bavio ovim čime se danas bavi. Šta ste htjeli u stvari vi da kažete sada? Kakve to veze ima da li ste varali Simu u braku? Ima, jer sve kreće... Ne, pa ja kažem da nisam, ja i sad kažem, ponovo da nisam. Pa evo, poligraf kaže... Ja nisam. Ako on smatra posle razvoda da je varanje u braku, a mi smo razvedeni, mi nismo... Tokom braka mi je priznala, je čak ime dala detetu, znam na to sve. Kako ime detetu? Predrag. Ime su... Pa lepo ime. Predrag, prelepo. A čije je to ime u stvari? Pa Veličković je to njen ljubavnik, valjda, tako. Znam na... Nije moj ljubavnik. Dobro, hajde. Kako vama izgleda ovaj razgovor? Dijana, koliko ste... Bruka i sramota. Čekajte, koliko puta Dijana ste se... Da, bruka i sramota, da tražiš 2.500 Srba, a da svoju decu... I Roma, i Goranaca, i muslimana, i Albanaca koji su kidnapani, ubijeni... Da, a da kidnapuješ svoju decu, da ne bi plaćao alimentaciju. Gde idu, da, ti, gde idu sudske, znači, za izvršenje odluke, ali naravno ti nemaš para, evo, osnovni sud u Kraljevu, gde predlog za izvršenje, ali Simo Spasić, naravno, nema imovinu. A ne imam, sve mi popaljeno, ništa na mene se ne vozi. Nego svi političari što se bave politikom. Ništa nije na njihovo ime, ništa je nemoguće. O čemu se radi ovdje? Da li ste imali slične slučajeve? Često. Nažalost, često.
Čekaj, ovo je uobičajeno, posle razvoda? Vama jeste, nama nije. Pa, posle razvoda, jako mali procenat ljudi se razvodi. Kulturno, civilizovano se dogovori. I obično je to kada jedan od partnera napusti bračnu zajednicu i sve prepusti ovom drugom. I financije i sve. Znači, nije tako strašan razvod koliko je posle podele imovine. To je mnogo ovako interesantnije. I to plaćanje alimentacije, ispostavlja se da je to veliki problem. Pa najveći broj partnera koji imaju tako podeljeno, odbijaju da imaju uglavnom svi da imaju podeljeno starateljstvo, jer onda nema plaćanje alimentacije. Onda se jedan roditelj bori, svako se bori da preuzme decu i da u stvari da bude starovac i da pri tome onda dobije alimentaciju od onog drugog. Jer to je, mnogima je to izvor prihoda. A koliko se često dešava, svima ovo se ne radi o vama, nego uopšteno, da taj neko ko treba plaća alimentaciju odjednom nema nikakva primanja i nikakvu imovinu? Pa to je uobičajeno. Uobičajeno. Evo da vidimo dalje pogled. Šta će da odgovori? Ne, to je čovjek koga sam ja volila. Vaš odgovor je laž. Možete da ponovi? To je bilo komentar, da objasnim zašto je po njima bilo laž. A da li ste sinu, da li ime po ljubavniku? Da, ja sam rekla ne, nego po čovjeku koga sam volela. Što je velika razlika. Znate, ja mogu da volim nekoga, ali ne mora da bude sin. A da bude ljubavnik? Ne morate ništa da imate. Može neko da vam se sviđa, ali nemate ništa sa tom osobom. Znači, ali istina je da ste dali ime sinu po čoveku koga ste volili. Evo, priznala je. Ali ne je ljubavnik. Velika je razlika biti sa nekim. Pa meni je rekla da je vodila ljubav i uslov, ja sam onda digao ruku od nje i on sam potpisao razvod braka. Tako ste se razočarali, jel? Kako ste se vi razveli? Tad su krenuli problemi. Kako ste se razveli? Ona je zavolila drugog čoveka. Razveli smo se, kad mi je priznala pravu istinu, ja sam plakao, nisam ni dodirnuo, kamali udario, naručio taksi, via bojnik, niš bojnik, dostojanstveno, i ja produžio. Nije tačno. Razvodili smo se godinu dana. I bio je cirkus. Na prvo suđenje sam došao. Na prvo kad me pozvali, na prvo sam se prijavio. Kakav cirkus je bio? Uobičajan, koji on uvek izvodi predstave. Došao je sa cvećem, hteo da se pomirimo na suđenju. Ja sam džentlmen, bre, ja sam... Gospodin čovjek. Ne, nisam rekla da sam dobar... Tipčina. Tipčina, dobro. Za nju da? Da. Nemojte da vređate. Vi ste nju toliko volili godinama i sad je vređate. Meni je bitno da ja imam... To znači da i dalje volite. Čim je vređate? Ja ovu papirologiju. Pošto je to dobro što je došla doktorica. Ja od ovih papira ništa nisam imao u pritvoru. Gospođo, ja sam optužen za teško delo silovanja, navodnog, i za teško delo ugrožavanja sigurnosti nekog brata Sava Markovića. Sve se desilo u tom momentu i sad dolazi do istine da taj brat Sava Marković, koji mene teretio, da sam mu navodno pretio prvo da mu zapalim vozila, taksin, a onda posle dva mjeseca došao na suđenju, želim da dopunim, kaže, izjavu. Ne samo to, pretio mi je bombom. Zašto? Da bomba deluje zastrašujuće u tom presudi. I ko je taj brat Sava Marković na kraju pameti da je njen ljubavnik Makro i to dete koje je htjela mene da prišije sa njim, sad je kod njega. Da plačete, doktorice, suzo... A gdje se on nalazi? Mnogo je bitno, sad je u zatvoru. Bitno je... Šta je, zašto da? Samo moment, zbog droge. Bitno je da ovdje sudija Zoran Krstić u presudi tvrdi, ona rekla, čuli ste juče, samo moment, da je rekla da je kuhinski nož odlukom policijskih inspektora Pouniš, Ljubinke Mitrović i Vlade Marjanovića bacila od veštačenja u džubre, što je krivično delo prikrivanja dokaza. Zoran Krstić... Čekajte, izvinite. Samo da vam da završim. Čekajte da vas pitam samo. Da, izvolite. Kako je uopšte stigao dokazni materijal do nje? Koji? Taj nož. Pa to dobro pitanje, sad ću ponovno da kaže. Po zakonu moraju da zadrže ta... Pitajte nju odakle njoj kuhinski nož. Ja znam da li su oni morali ili nisu. Ja nisam... Dokazni materijal mora da se sadrži do kraja. Zašto su policiji dali? Punu kesu tih dokaze. Da, u jednoj tamnijoj kesi. Pozvali su me, dođite, preuzmite dokaze. Ja sam preuzela. Je li policija daje dokaze? I pitala sam... Ne, presuđenja, tamo posljedno. Ne, ja sam pitala šta da radi. U toku istrage, u toku istrage i suđenja dokazi materijalna. Ja sam pitala šta da radi sa tim, oni su rekli... Samo da vidimo naredna tri pitanja, slobodno. Samo trenutak, naredna tri pitanja poligrafa da vidimo, vezano. Da li ste tokom njegove zabrane prilaska imali seksualne odnose? Mnogo dobro pitanje. Šta je odgovorilo, baš me kopka? Ne.
Vaš odgovor je laž. Da li ste bivšem mužu pretili da ćete ga oterati na robiju? Ne. Vaš odgovor je istina. Da li ste pomoć tražili od Nataše Kandić da se rešite bivšeg muža? Dobro. Nisam tražila da se rešim bivšeg muža, nego sam tražila pomoć da rešim moj problem koji sam imala sa njim. Vaš odgovor je istina. Evo, pogledali smo naredna tri pitanja i odgovore. Da li ste... Ovo je mnogo bitno. Simo, sve vreme me prekidate. Ma ne, mnogo je bitno. Oni sam imao ja na suđu da dokažem nevinost. Dobro, ali ja hoću da prokomentarišemo ova tri. Ovo je bitno, ko kuk se loža. Ali bitno je ovo. Može, ajde, reći, ajde. Zoran Krstić u predsjedniku... Mogu ja i da idem. Ne. Mislim, pa ako će Simo da vodi emisiju u redu. Ne samo ovo. Zoran Krstić u predsjedniku je naveo da je on lično od veštačenja preuzeo kukinski nož. Samo moment, smirite se. Ne, nisam uznemirena uopšte, nego sam pokušala da radim svoj posao, ali možete i vi, nikakav problem. Ona je priznala da taj kukinski nož od inspektora preuzela tokom istrage i bacila đubre. Ja pišem iz zatvora, iz pritvora, predsjedniku suda, koji je tada umjesto ovog Danila Nikolića bio Ivan Bulatović, on evo navodi da ništa od tih predmeta pramen kose i kukinskog noža nije u depozit suda. Neverovatno. Pa to je tri krivična dela. Nastavljamo komentarisanje ovih... Niko u životu ne bi radio za milijarde eura. Odgovora na poligraf. Da li ste noći 3. januara dočekali bivšeg muža sa svilenim kimonom i body seksi vešom? Ne, sećam se, bio je bade mantil. Jer sam se kupala i bukla sam bade mantil. Ovde, do kolena, iznad kolena malo. Vaš odgovor je istina. Možemo na nas. Evo da prokomentarišemo, ako Simo dozvoljavate, prethodna četiri odgovora na pitanje poligrafa. Dakle, Sima je rekao da ste bili u nekom seksi vešu, vi ste bili u bademantilu, pre toga je bilo da li ste tražili pomoć Nataše Kandić u svemu tome. Hajde da prokomentarišete ovo što ste čuli, ove tri istine i jednu laž. Da, to što sam rekla, to je i jedno i drugo. Znači, ja ne smatram da je laž ni ovo ni ovo. Dobro, šta vi Simo kažete? Ja sam se, ne samo Nataši Kandić, ja sam se obraćala znači i medijima i institucijama. Zašto? Kako ste se osjećali? Šta je problem bio? Pa problem je zato što me on posle razvoda progoni. Mislila sam razvešćemo se, prestaće. Ajde, računala sam i 6 mjeseci posle toga, prestaće. Gledali ste ljudi, prestaće. Gledali ste u kom smislu progonio? Pa ne znam kako iz Vrnjačke banje do Beograda svaki put svratiš u Niš. Pa deca su mi tu, bre. Ja bih da sam se ja pitao svaki sekunda bi bio pa svih. Te noći kad si mene napao, bila u bojnik. Ne, ti si ih odvela da bi bila, da bi me navukli u zamku. Kako je moguće, u redu, su deca bila u bojnik, dobro. Šta si tražio ponovo u Niš? Pa ti si mene zvala te noći, a ja sam, ja sam preko dana se telefonom čuo sa decom. I ti si mene rekla dođi u Nišu, čekam te. Ne, ti si već bio u Nišu. Ako izvučemo iz procesa dok je trajalo suđenje, ima da si ti već bio u Nišu. I gde si bio? I lokacija gde si bio? Pratili ste me? Ko te pratio? To može da se dobije preko Telenora. Samo ti mene kaži, bitno je sad, naravno će biti pitanje, bitno je da li si ti bila silovana od mene i da li sam ti kukinskim nožem sekao pramene kose. To je mnogo bitno. Šta ćeš ti u Nišu? Da vidimo i decu. Ne, deca nisu bila u Nišu, dobio si informaciju čak i od mene da su deca u bojniku. Gospođo, od kako su deca kod mene? Kažite gledocima, da li sam jednog dana bio kod tebe? Ne, nisi bio. Evo. Ali progoniš i dalje. Evo, dragi gledoci, i vršiš pritisak i dalje. Dijana. Preko svojih... Ja sam zbog dece dolazio, kad sam dobio decu, sudski putem, ja sam digao ruke od Niša i od tebe. Preko Ivice Dačića vršiš pritisak. Kaka Ivica Dačić ima veze? Ima, ima veze. Kakve veze ima Dačić sa silovanjem sa pramenom kose? Zato što je žena koja je izvršila otmicu dece iz SPS-a, Javorka Ranđelović, u Nišu, žena iz SPS-a. Kad su veze u kojoj stranci? Možda su 20% ljudi u nekoj stranci jako radu institucija. Lena, ja sam juče pitala da li ima šanse da oni sednu, popiju kafu, da porazgovaraju. A što vi to pišete stalno, Lena? Kako da veze ima kafa, bre? Uništa im je život. Znači, ja sam nepravedno 5 godina robijao. Meni, u mojoj, kako kažem, kafa, simbol za neki prijateljski razgovor. U tom smislu. Da pije kafu ili čaj, nema veze. Mislila sam da li ima šanse da sednu, da porazgovaraju. Meni sad više deluje da nema.
Bravo. Kakva Irina, šta ja imam sa ovim? Postoje robije da vi mene pristate o kafi. Nećemo kafi, pričat ćemo kukce u nožnju silovanju. Čekajte, čekajte, evo ja ću. Pustite vi žene, žene ste... Vi to vičete na mene, svi to ljutite na mene. Ne, samo pričam, ja vam opišam glasno. Žene su solidarne. Vi solidarne? Ne, ja nisam solidarna. Ja sam nepravedno robio od skoro 5 godina. Ni gram krivice nisam imao. Ako vam Marić dodirno, dodirno sam ja nju te noći. Ni gram krivice. 5 godina. Nemojte vi poredite mene, Marića i... To sam sudi rekao, Zoru Krstiću, ako ste vi uradili vašim koleginicama, koji su u veću, uradio sam ja to njemu. Simo, dozvolite da postavim pitanje. Može. Nisam apsolutno solidarna sa ženama ili sa muškarcima, pokušam da radim svoj posao, ako mi dozvolite. Kad kažem da popijete kafu, mislim na prijateljski razgovor. To je simbol uglavnom u Srbiji, kad kažeš popiješ nekim kaficu da porazgovaraš. E, u tom smislu sam mislila, Dijana, da li ovdje ima nade, ali već znam odgovor, da porazgovaraju bilo kada i tako. Čekajte, čekajte, ako imaju zajednički interes, a to su deca, oni moraju, pa vidite da naš predsjednik vodi razgovore sa čovekom koji inače nikada ne bi rekao ni dobar dan, verovatno. Zločincima, da. Znači, apsolutno, ali... Čak ga teraju, uslovljavaju, jer to je jedini način da se nađe neki kompromis i neki dogovor čega moraju da se pridržavaju ove strane. Čekajte, nemojte da mi upadate u reč. Molim vas. Drugo, postoji jedan veliki problem što oni nisu razdvojili roditeljsku ulogu od bračne uloge, odnosno partnerske. Znači, tu je problem. Da li je pitanje bilo da li volite? I dalje. Da li postoje još uvek emocije? Ovo bi bilo potpuno drugačije da se on, da ne postoje više emocije. Emocije od ljubavi mogu da pređu i jednu drugu krajnost. Osvetu, mržnju. Da li oni žive za mržnju? Pa žive za neku istinu koja je negde... Pa nemo Sima, poslije 5 godina robi. On želi da dokaže da nije kriv. Da skine pečat. Čekajte, čekajte. Postoji i zakonski put da traži obnovu postupka, da traži, znači, ako ima nove dokaze. Ste pokušali to, Sima. Ali ne ovde, ne na televiziji, ne blaće ni jedne druge. Ali Sima je tražio da ide na poligraf. Da. Njemu nisu dozvolili. Nisu dozvolili. Ni istražni sudija, ni Zoran Krstić. Ali zašto on nije tražio postupak preko suda da se obnovi? Čekajte, nema. Poligraf nije... dokaz ne uzima se, ali kazuje, pomaže, pomoćno sredstvo. Izvinjam se, gospođo, kaže, meni je poslao dopis predstavnik tadašnjeg okršnog suda, Danijel Nikolić. Gospodine Spasiću, i o mene, gospodine Spasiću, dobili smo, kaže, vaš zahtev za poligrafsko ispitivanje. Želimo da vas obavestimo da poligraf nije validno za sud. Isključivo služi kao pomoćno sredstvo za policiju da utvrde teško krivično delo. Ja njemu odgovaram. Pa je navodno, pa i silovanje teško krivično delo. Nisam ja sam zvuk i i oni mene odbili za poligraf i ja dobih 5 godina. Ali evo, Simo, koliko je prošlo od razvoda do odlaska u zatvor? Pa razvili smo se sudski 2004. godine, oni su mene oterali 4. januara 2009. godine. Za tih 5 godina jeste pokušali nešto mirno, normalno? Pa izlaze smo na večeru, odemo u Banju Kovinjaču zajedno sa decom. Pokušali smo preko centra da razgovaramo. Možete me dozvolite malo? Pa dobro. Znači, odemo u Banju Kovinjaču, 7-8 dana, spavamo normalno, kao muž i žena sa decom. Ima svedoci. Odemo u Soko Banju. Izvinite, odemo u prodavnicu, recimo u Teju dole, kupimo namirnice za decu, hajde kupimo televizor, hajde kupimo šporet, hajde kupimo bijelu tehniku. Kako? Što ste se onda razveli ako tako sve idealno? A pitajte. Ne, zato što me on samo drži pod kontrolom. Ne. Kojom kontrolom? Je ono istina što je rekao. Sve sam kupovao deci. Ja odem u prodavnicu, on je eto za mnom. Nekad dignem frku, napravim frku, nekad zovem policiju. A ta Banja Koviljača? Ali mi se nekad smučilo. Jeste, bili smo. Bila sam tamo i rekao je, ideš ti sa decom. A jeste imali odnos pred svedocima, kao što kaže. Ja sam bila sama sa decom u sobi. Ali nije to bitno, bre, da smo imali odnose. Ne, bitno je. Bitno smo bili zajedno. Vi smo bili zajedno. Nismo da vi ste rekli. Ja jesam, ali nije ni bitno da smo vodili odnose. Deca su bila dovoljno velika, mogu da kažu, da li smo mi bili uopšte. Ja sam bila sama sa decom. Rekao je, kao, ono moguće... On hoće da omogući meni i deci, ali pritom neće da plaća alimentaciju. To je klasičan, znači... Ja samo hoću da kažem svim socijalnim radnicima i svim advokatima i sudijama koji rade razvode ordeno danas. Evo, ja se osjećam. Da vidimo poligraf. Idemo dalje. Idemo dalje, idemo poligraf. Ajde vidimo poligraf. Ajde vidimo poligraf. Kako meni je robijete sa narkomanima, moja duša zna... Daleko bilo. A stalno šmrčeš.
No što sam preklaćena? A ja da. Šta, zašto smrče si ima? Ne znam. Šta trebalo? Šta smrče? Mala je debeljuška da, sa... Da. I to nije problem. Za one što šta smrče si ima? Ja najviše mrzim prvo... Ajde, ne pričam, bada ću. Dobro, idemo na poviju. Idemo dalje. Ovo je direktna emisija. Da je snimana, pa rekao bi koga da li ste ga dočekali s večerom i prigušenim svetlom? Ne. Ja sam spremala za sebe da jedem. A prigušeno bio upaljen televizor, svetlo je bilo ugašeno. Vaš odgovor je istina. Spremala sam se. Sad bodi seksi, nešto sam ti ja kupio. Ruka što to... Ma mogla sam i gola da... A pa zvala si me da uđe. Simo, ako je televizor uključen dobro. I ugašeno svetlo, dobro. Vi to zovete prigušeno svetlo, a ona zove upalila TV. Nije bitno, idemo. Ali čovjek vidi ono što želi. Idemo, ja vas molim. Ja poštujem što ste vi imali emociju neku posle braka, ja to poštujem. Meni je bitno da pred gledocima, hajde u ovom slučaju, pošto ste mi predstavili kao predsjednik udruženja, pred porodicama žrtava, koji mene veruju, samo da vidimo da li sam kukinskim nožem njoj sekao pravne kose i da sam je silovao. Ja hoću to da... Čekaj, da vidimo, da li na to? Ma, ajde, ljudi, ajde, dajte ta dva pitanja. Ajde, povijem. Kukinski nož i silovanje, to jeste da to ste robijali. Evo, da li ste dobrovoljno stupili u seksualne odnose? Ne. Vaš odgovor je... Laž. Da li ste se posle prvog seksa sami uzeli suvo meso i kuhinskim nožem hranili svog bivšeg muža? Sekla mi meso i stavili mi ovako da ja dodirnem palcem kuhinski nož. Sve to taktično urađeno? Ne. Vaš odgovor je... Istina. Ništa, nema grama, nijedna grama nema laž. Čekaj, čemu? Evo, i šta je bilo sada? Gram krivice nema. Suvo mesto, sekla i nožem. Ali i ona je tebe je hranio. Ne, nisam ga hranio. Nego? Nisam te hranio. Ja sam posle toga razmišljala iskreno. Razmišljala sam i kajem se i dan danas što ga nisam ubila. Nemoj. A si mi dala suvo meso? Iskreno što ga ja nisam odrobijela jer do svega ovoga ne bi došlo. Evo, Dijana, evo zbog čega... Znači, hvalilo, to je bio trenutak, ne znam da objasnim svoje psihičko stanje. Jer više nisam mogla da podnesem. Prijavljivala sam policiji, prijavljivala sam centru, sudu, obraćala se svim nadležnim institucijama. On je opet bio tu, opet me je pratio, kolima naličio na mene. Svaki put šta, sam dobijala... Šta, naletao kolima? Da, jeste. Ja sam svaki put Debra, morala da beži. Ne, pa nisi. Ali dovoljno je bilo to za strašivanje i praćenje koje je trajalo godinama. Pratio ima dokaza to, me neka privodila policija, jer me neka zadržala, aj kažem. Ti ga prijavila policija? Stalno sam prijavljivala. Ali čuli smo ovdje ključnu rečenicu. Da. Žao mi je što ga nisam ubila. A da. Mnogo njih je ubilo svoje bivše supružnike. Da li žene, da li muškarci. Kajem pa nije, se znaš, znaš i šta si rekao? Da ste upravninu, da sam ti šta go si htjela. A čekaj, ti si rekao preko televizije, zato... Meni je to žao, što tog trenutka nisam to odradila. Jer sam jednog trenutka stajala i razmišljala sam. On je jeo, ja sam se vratila, iskupatila, stala sam, pogledala sam sliku naše dece i to je samo bilo pitanje sekunde. Da li ću da ga odrobijam? Da istrpim i da prećutim sve to ili da odem u policiju. Hvala Bogu da je bio zdrav razum i da ste pobedili sebe. Pa čekaj, ti si onda rešila da njega pošalješ na rok. Da je prijavim. Ne, ali to se već izdešavalo. Meni je bilo sve jedno. Razmišljala sam sad da prihvatim dobrovoljno. To izvinite, bilo posle tog kako ste vi nazvali čin. Da, tog čina. A ja sam posle toga... Ja sam razmišljala. Hajde čujemo Dijanu, molim vas. Evo ovako, kao prvo, ne postoji provokacija koja bi izazvala silovanje. Može žena da bude i gola, ali ako nije dala dozvolu, ako neće, onda nema onoga ne znači da. Neće i neće, to je njeno pravo. Znači, ako mi uđe neko u kupatilo, znači može da me siluje zato što se tuširam ili već ne znam šta. Ta priča o silovanju ne može da prođe, imala je Minić ili Vrckala. Kuja mahala repom i tako dalje. Ko što mnogi kažu, da. U našem narodu. Znači, to ne. Ali s druge strane, zašto? Čekajte da kažem. Jako u suštini veliki broj, posebno, ali često kod ljudi u vezama, kada dugo trpi jedna osoba i ćuti, retko to kada se buni osoba, nego kada ćuti i nema podršku, jednog trenutka reši da sve završi. I eksplodira. Eksplodira.
što su, i to najčešće što kažu za nas žene, da ubijamo muževe, odnosno partnere, na spavanju. Da, jer ne može ja fizički... Čekaj, ti planiraš Simu da ubiješ na spavanju? On je fizički jači, vidite. E, to što je objašnjenje. A čekaj, si htjela s tim nožem koji si... Ne, sa tim, to je suviše mali nož. Ja sam htjela da uzmem veći nož. Ili sekiru. Da. Ne, ne, imala sam nož. Sekiru nisam imala u kući. Ja ne mogu više ovdje. Htjela sam da ga ubijem. Ne, šta kako vi meni kažete moram? Ne moram ništa što ne želim. Ja sam htjela njega tad da ubijem tog trenutka, ali morala sam da razmislim, jer ako bi ostao živ, da bi me tako unakazio, da bi postala invalid sutra. E, svaka ti čas. I onda sam morala da... Ili, ne, da bude sigurno ubistvo. Ne, da bude sigurno ubistvo. Vidite ovako. Ali pri tome, majka bi bila u zatvoru, deca ne bi imala oca i divna deca bi bila... A koga sada deca imaju? A koga deca sada imaju, Dijana? Dijana, jel imaju deca sada oca i majku? Imaju odugovno oca roditelja koji su pravi da mi postoje sobe. A deca služe kao moneta za potkusirivanje. Pa oni se bave sobom. Deca kažu da nisu jela. Evo. Ne viđaju roditelji dva dana. Žao mi što nisam doveo moju decu, vidite kao su lepi, krupni, u tertanu ide muškarčina, ova lepotica, tatina. Samo da pokažeš kako ti je dete teško bolestno, ima težak oblik skolioze. Dragi gledoci, ovdje piše da je ona izjavila, izjavim se, da je ona izjavila, samo ako, da je ona izjavila na suđenju da smo zadnji seksualni odnos imali 2005. godine. Veštaci su na devičnjaku pronašli povrede više mjeseci i godina prilikom seksa, povređivanjem tokom seksa. Evo, izvolite Mariću. Pa to nije uobičajeno da budu povrede. To su... Našli su povrede, gospođo doktorice, po vratu. Evo, po vratu. Treba bi da se bavimo dutinama ugrize. Dozvolite, ko je koga ugrizo? Fima, to nije vođenje ljubavi, to su ekstremni sportovi, kaže Dijana. Ja ne razumem. Naši su je po telu. Ne razumem. Povrede po cijelom telu, koje ja nisam počinio. A kako ja da robijam za tuđe povrede, za tuđu spermu i za tuđe kukijski nož? E, pravimo pauzu. Ne, idemo. Ne, pravimo pauzu. Idemo dalje, Mariću. Čekaj, gdje je taj povrat? Da se vratim. Mariću, preuzmite. Čije DNK? Vidim da uživate. DNK za drugu devojčicu. Tvrđeno DNK da to nije moje dete. Ne, a zašto je samo sa biološkog, zašto nije sa medicinskog fakulteta? Jer si na biološkom imao vezu. Kad je uziman materijal. Juče je rekla da ne, imao vezu za DNK. Postoje, da, imao si vezu ovdje na biološkom fakultetu. Ali ti si krila od suda tu trudnoću. A ti se obradao i bio si pre... Ne, ti si bio srećan kad si me vidio da sam trudna. I šta ti je rekao advokat tokom suđenja? Ja sam poludio, sam znao da nisam... Da budem sreća za tuđe dete. Sedi dole. Ako je dete silovan, dobit ćeš veću zatvorsku kaznu. On je seo i učutao se. A onda je brže bolje pozvao svoje pajtaše. Iz zatvora? Iz politike, da. Pa ja sam u zatvoru, pa nemam konta sa spoljnim svetom. Da, ali si imao karticu i zvao si ljude. Koje ljude? Koje ljude? Tvoje ljude. Veštake? Našao si vezu. Pa ja ne bih robio da sam imao ljude. Čekajte, da kaže za veštake. Čekajte. Šta pričaš? Svi su položili zakletu da ne možemo... I svi su sudije i svi su advokati. Kako jedna sudija donosi da sam lišena roditeljskog prava? Ista druga sudija, istih godina. Sa istog fakulteta donosi izvršenje da se deca meni vrate. Kako je to moguće? Sad ću da vam pokažem kako je to moguće. To su... Da mi objasnite. Imaju pravo da donesu... Ja želim, Sandra, gospođo Sandra, ja želim pregledati da pokažete kako sam to seko kukijskim nožem kosu. Znači, kako jedna sudija ne lišava roditeljskog prava, druga sudija... Ma nisam ja zbog toga robio, gospođo, ja sam robijao da li sam kukijskim nožem seko plamene kose. Ajde, objasnite kako sam to radio. Isto su tako stručnjaci iz oblasti medicine. Kako sam seko tebi kosu? 5 santina. Kako si mi seko? A kosu preko ramena. Da, kako si mi seko? Ja sam bila u šoku i razmišljala kako ćeš ti da mi sečeš. Ajde, kaži kako. I gledaj ovaj posmatrala. Ajde kako. Imala kamere. Objasni kako. Si ti normalan? Objasni kako sam ti seko. Ajde, objasni. Ne, on očekuje da su u takvim situacijama, ja šta, trebala sam i da gledam da štopujem vreme. Objasni kako sam to radio. Koliko je vremena prošlo, kako me siluješ. Objasni kako sam to radio. Dobro, Dijana, čekaj. Mislim, ulaze neke pojedinosti. Dijana su tu, one te noće nije bila. Nije Zoran Krasić studija, ni ona. A kako si mu stalno napominjao da sam njegova bivša žena? Čija? Da. Sudija Zoran Krstić, stoput si sudiji rekao... Ti si prsla. U redu, pozvaćemo sudiju Zorana Krstića, pa nek lepo čovek kaže šta si ti njemu rekao s tom suđenju. Da sam ja i njegova bivša žena, ne samo tvoja. Objasni kako sam ti sekao kosu.
Ja da objašnjavam? Ne, neću da objašnjavam. To je u suštini... Objasnite mi. Čekajte, čekajte. Zašto nećeš? Pošto, zato što postoje. Kažeš stručnje. Ja mislim da nas ima treba malo. Suđenje, čekajte, suđenje, silovanje. Ja znam da ste na strani, ali ovo je lažna prijava, ja sam, meni oništen život. Hoću još ponovno ti kažem, da li ćeš... Sud je već utvrdio, i veštači da si i neuropsihijatar i psiholog. Ne, ne, tvoji su otisci. Da pitam nešto, je li vaša deca sad uživaju dok vas gledaju? Ne, ne. Pa malo razmislite samo, molim vas. Gledaju vas deca, Simo. Njega to ne interesuje. Čerko, Mima, Peko, vi znate da je tata čisto, dečja suza. Ja samo tražim i molim vašu majku da objasni gledocima kako sam to jednom rukom vukući po kupatilu. Deca su insistirala da ne spominješ njihova imena. A, pustiti, znaju deca. Dete je punoletno, ima pravo da se izjasni kako... Vaša majka ovako rekla. Opet vidite svojim rukama, čekajte, hoću da se slikam, neću da me zaklenim. Vaša mama, namera, došto se slikate. Da bude vama znači desiti. Ako sam to vukuće pokupatilo jednom rukom, kuhinskim nožem, seko njene pramenove kose, kako su veštaci utvrdili da je im pokazivala po 5 santina. Samo moli tata da to objasni ja i tata se povlači. Ja nisam merila to. Veštaci su rekli 5 santina. A objasni kako sam ti radio. Merili? Ja nisam merila. Je sa istim nožem sam večerao? Je sa istim nožem? Čutite, čutite. Sisti može. Kako sam vam pisao? Da li imam slika u kosu? Ajde, objasni mi kako. Čekajte, čekajte. Ne znam se mi što, molim vas. Ne znam ko vas pozvao ovdje. Ne, treba da odluči ja i ona. Molim vas, organizovao si otmicu deca. Samo trenutak. Čekajte, čekajte. Odakle? Dijana, ovo mi pozvali i zvali ovo da me vreća. Ne, ne, ne. Ja sam ju zatvorio. Simo, fini se. Ja sam... Ja sam izvao otmicu. I naravno. A ideš i štitiš 2500 Srba, Albanaca i ne znam još kojih. Dijanu smo mi pozvali, molim vas za dužno poštovanje. Ne znam kao da ništa. Ne, što mi kažete? Danas treba stručno mišljenje, Simo. Umirite ga, molim vas. Ne, samo ni još što da kažem. Nisam ja divljak, Vesna. Samo da mi odgovoriš na pitanje. Gospod ponašaj, Simo. Da li sam ja organizao otmicu deci, rekla? Jesi. A ja iz zatvora. Kako su deca onda kod tebe ako nisi organizovan? Neće više da dolazim kod vas. Upravo, sudija ne bi na vas. Kako su deca? Što voli? Pauza. Sudija tražio da... Pauza, idemo. Ede, pogledamo nastavak poligrafa. Ako nije spremno, pre toga da pitam Simu, s obzirom na to da je on čovek koji je proveo... Koliko ste rekli vremena u zatvoru? Pa sa tom drugom kaznom, novčanom... Sve ukupno? Oko 5 godina. Oko 5 godina. Sigurno je da vi želite da isterate pravdu, da se čuje vaša istina, s obzirom na to da mislite da ste bili lažno optuženi, da ste izgubili to silno vreme u zatvoru. Ali samo vas molim da samo malo mirnije, kulturnije, ljudskije razgovaramo. Dijanu Puškaš, našu stalnu gošću, često zovemo kada su ozbiljne teme u pitanju. I mi smo je pozvali i ne možete joj reći ko je vas pozvao. Ja vas nisam pozvao. Ne znam iz kog razloga što ja se prvo vama, prvo rukovoditeljima, izvinjavam, a i gledalcima, a i gospođi doktorici, što meni je rečeno da ćemo biti ja i ona. Sad sam malo iznenađen. Znate iz kog razloga? Šta ste iznenađeni? Stručnjak je vrlo neophodan u ovoj priči. Ne, ne, ne. Vi ne morate da gostujete, niko od vas. Ne. Kako ima pravo na svoju volju? A da odgovorim ja. Nije samo meni uništen život, recimo, i budućnost moje deci. Nego mene je taj sudija Zoran Krstić, predsjednik veća u Nišu, koji je sad predsjednik Višeg suda, onemogućio da 5 godina radim svoj posao, da tražim istinu i pravdu za te kosmetske žrtve. Sad nemojte opet da kažete da sam solidarna sa ženama. Šta mislite, da li je uništen život nekoj majici koja 2 godine ne viđa dete? Ja sam... Jel mislite da je njen život uništen? Jeste. Ne samo moj, meni je najviše žao dece, jer u celoj toj priči deca najviše ispaštaju. Ako je istina da je Sima vas proganjao, kako vi kažete... I meni i decu, znači, iznajmljivala sam stan, on je razvaljivao vrata, dobijem otkaz, pa ponovo seljakanje. Jedne godine smo se 5 puta selili, upravo zbog njega. Eto, znači, život nam je bio upak. Ja se izvinjavam. Obraćala sam se prvo nadležnim institucijama u Nišu. Čekaj, kad si ti rešila da ga pošalješ na robiju? Nisam ja njega rešila da pošaljem, on je sam sebe poslao na robiju. Kao što i sad insistira, iskreno, ne znam ko je smislio taj zakon i ko je dao predlog tog zakona da se za alimentaciju ide u zatvor. Ja kažem, ja sam protivnik toga da se ide za alimentaciju u zatvor. Meni više odgovara da on plaća alimentaciju i da radi, a ne da leže u zatvor. Ja sam plaćao 100 alimentacije. Ne, samo što ovo. Hoću Dijanu da pitam. Potpuno su različite priče. Ja li vi možete da povežete neku nit da nađete ovde? Vrlo često čovek ima svoje viđenje stvari i kad
puno puta ponavlja, postane uveren, napravi svoju kombinaciju, popuni svojim informacijama, svojim mišljenjem, svojim doživljajem. Sigurno je ovdje uneto mnogo emocija koje zamagljuju realnost. Postoji i to da se ponekad događa da pravo i pravda su u koliziji. Znači, postoji mogućnost i da je pogrešeno, da su donete neke stroge odluke, zbog čega u suštini najgore su prošla deca. Najgore. I prolazi dalje. Nemaju svoje roditelje, nemaju miran život. Ako je tačno da je on razvaljivao vrata, kako bi... Nikad u životu. Izvinite, molim vas, ako je tačno, rekla sam. Znači, ja sve kažem, ako, to nije moje da utvrđujem da li je tačno ili ne. Tu postoje izveštaj iz policije. Izvinite, to je stvar policije i suda. To nije moje. Mi samo pričamo ako. Znači, uslovno, ako je, ako se to događalo, sigurno nije bilo ni malo prijatno posebno deci. Kako su se ta deca razvijala kad su roditelji razvojeni, a pri tome ovaj brak očigledno ne može da se razvede. Oni i dalje žive u nekoj simbiozi koja nije baš, koja je patološka u suštini, i oni jedan drugog prožimaju i bave se ko je šta rekao, pogledajte ove papire. Svako ima svoj... Svako ima svoj... Znači, svako ima svoju dokumentaciju i brani svoje stave. Nemaju uopšte potrebu da se da nađu neko zajedničko rešenje koje bi bilo u korist dece. Evo da vidimo poligraf dalje. Pitanje sa poligrafa. Evo idemo poligraf do kraja. Da li ste bivšeg muža varali u braku? Ne. Vaš odgovor je... laž. Molim vas, ono što nismo videli da nam pustite i da završavamo lagano, pošto nas čekaju i naredni gosti. Jel možemo? Ne možemo. Dobro. Iskoristimo to momenta, samo da, možda pitate. Da, samo ste moje odgovore, a njegove odgovore ponovo. Ja sam možemo da vidimo Simine odgovore? Uskraćena za... Ja jel možemo da vidimo Simine odgovore? Samo želim da kažem delocima, da li ona ja sudi pisala želim... pismo da mi ukinu kaznu i da me puste kući? Da li samo želim... Ja sam pisala... Da li je to isto? Je to. Ne da se ukine kazna. Nego? Da budeš kažnjen. Ali da viđaš decu i da bude ublaženo, da bude ublaženo, da bude drugačije. Uslovna kazna, uslovna. Da bude drugačije. Znaš koja bi silovana u istinu to pisala? Ni jedno u životu. Očekivala sam, Simo, da ćeš da me ostaviš na miru bilo kad. Ali ti ni jednog trenutka to nisi želeo. A postavim ti pitanje, ja sam zbog dece dolazio. Ne. Zbog tebe. Kad si dolazio zbog dece, pitala sam te zašto se nisi obratio svom matičnom centru u Vrnjačkoj Banji? Zašto ste i vi imali odnose ako ste se viđali zbog dece? Bravo, bravo. Šta bravo, nije bravo meni. A ne to pitate? Po oboje pitam. Zašto ne pažu? Što bravo meni? Evo, gledajte me u oči. Što bi uopšte, ako je... U Bojniku, u Nišu, u Kraljevu, živjeli smo i posle razvoda u vanbračnoj zajednici. Odgovorno tvrdim. Ja sam tu direktno... Ti si želeo da živimo. Taj koji je silovao... Ti sad želiš. Izvinite, gospodine. Što ste sada razveli ako ćete živjeti? Taj koji je silovao, taj koji je silovatelj, njega treba ubiti na mesto i terati u rudnik. Ja u životu ne bi silovao pa da je mi sveta. On se nikad nije razveo. Ni gram krivice nisam imao. Što bi mi sveta trebalo bude silovano? Razumete, pa ne znam koji je lepoti, koji je... Čekaj, evo nastavljamo. Ali Sima se i dalje nije razveo. Čekaj, on se nije razveo. Očigledno. Mi smo razvedene na papiru, ali Sima se još... Vi ste u većem braku nego mnogi što su u braku. Uz više imate seksualnih odnosa van braka nego nekim učenicima što imaju brak. Pa to je dokaz da nikad nije bila silovana ni te noći. Odgovorno tvrdim, od kad sam uzao svoju decu, ni jedan dan ja nisam prišao u Nišu. Evo da čujemo dalje. Evo, režija je spremila. Zašto prilikom DNK analize fetusa nisu fotografisali čoveka od koga su uzeli DNK? Pa ja nisam ni znao s kim je ovaj ljubavisala i čije to dete. Ja sam tad... zbog lažne njene optužbe, bio u zatvoru, u pritvoru, tako da ne znam, to pitanje uopšte mi nije jasno. Da je ona bila pravedna, ona je trebala na vreme da kaže da je njen poslodavac njen ljubavnik, a ne da je svedok tužilaštva koji je mene gonio, a on je njen ljubavnik. Znači, kako da njega fotografišem kad nisam znao da je on njen ljubavnik, a ja bio u pritvoru. Znači, ona je znala ko je otac tog njenog deteta. Vaš odgovor je istina.
Da li si znao da ako se ispostavi da je dete tvoje, dobit ćeš više godina zatvora? Pa rekao sam da iz razloga što mi je moj advokat iz kancelarije Borive Borovića, koji nažalost nije došao na jednom suđenju, njegov zamjenik rekao je da ako Spasiću, kaže, ne bude vaše dete, kaže, oni nemaju nikako dokaza protiv vas, nemaju dokaza o silovanju, veštak nije dokazao silovanje, kaže, problem će biti ako bude vaše dete, može da vam se da veća robija. Ali ustanovljeno je DNK veštačenjem da nije to moje dete. Da sam lažno dodatno optužen i za navodno nasilnu trudnoću, što ima dokaz u sudu. Vaš odgovor je istina. Jel smo bar ovu stvar razjasnili? Da, on ide, koristio, znači imao je par dana da zove, da kontaktira svoje ljude. Koje ljude? U pritvoru, u zatvoru me. U pritvoru? Da, u pritvoru. Čime? Preko advokata je imao. Kako on jer može imao da je sredstva. Pa ne, ne mora da telefonira, u pritvoru ne. Ali mogu je da kontaktira preko svog advokata ljude gdje bi prikrili te dokaze. Pa evo, advokat nije ni došao na sud. A ne, Bore Bože, nije mi došao ni jedno suđenje, bre. Uzmo mi velike pare, nije došao me brani, bre. Ali Simo, šta ste vi ovdje stvari rekli? Vrlo je lepo radi on iz pozadine. Da ste znali da će se povećati kazna ukoliko je dete vaše ili šta? Ja znači, nisam znao za tu trudnoću. Ona na suđenju nije rekla. Slušaj me pažljivo, januara, februara, marta, aprila, početkom maja, moja ćerkica u pritvoru kaže, tata, mama trudna. Kako će rom? A, da cacis, mama kaza tvoje dete. I ja rekao, ako ćerko, ako neke živo i zdravo. Ja na suđenu kažem, gospodine Zoran Krstiću, sudija, da li vi znate da je Sanda Stanković trudna? Molim, da li znate da je ona trudna? Oštećena, šta kaže okrivljeni, jeste trudni? Pa jesam. Ustanite, ona usta iz drugog reda, stomačić. Kad sam vidio, poluda sam. Ali čije dete, sakrila da je poslodavac, ključni, smijte se, ključni svedok. Mi nismo razvedeni, po njemu mi ni dan danas nismo Vesna, razvedeni. Vesna, ona mene optužila za nasilnu trudnoću, Vesna, doktorice, ona mene optužila za nasilnu trudnoću. A čije dete, čovjek koji me teretio, koji sam dobio dodatnu robiju, je njen ljubavnik, a ona je krila da je nije poslodavac ljubavnik. Šta ćeš ti kod njega kući da zoveš njega? Ko bio kući, bre? Deca ti nisu bila tamo. Pitam te, šta ćeš ti kod njega kući da zoveš bilo koga? Ja sam bio kod njega kući. Pa ima to u presudi. Sandra, vi ispado ste najfatalnija žena u Srbiji. Kakve ove mi sveta? Koliko ljubavnika, koliko... Pa ne znam, ja sam za jedno vreme... Svi hoće dete s vama. Žene se muče, ne mogu da nađu muškarca s kojim će imati dete. Ne, vi možete s kim poželite. Očigledno. Ja sam čak jedno vreme, po njegovim rečima, bila sa celoj policijskoj... Cela policijska uprava je bila sa mnom. Pa ti si imao takvu ideju u jedno vreme. Samo taj Vlado Marjanović koji ti je dao kuhinski nož do veštačenja. Vi ste sedmo ime pomenuli s kim je ona bila. A da, i tu je i Zoran Jović, direktor Centra za socijalni rad. I sudija koji je presudio. I ovaj ljubavnik. Da li je po pravilu, po PS-u, da veštačeni kuhinski nož, zbog kog sam ero bio, da njoj daju da ona baci i tokom istrage. Koliko znam, ne. Da li to pravilo? Koliko sam upućena, ne, ali dokaze se čuje do kraja postupka. Moraju da se čuvaju po zakonu. A ja to nisam isto znao. Vesnik suda kaže da nemu depozit suda. Kukuski nož je oružje. Mariću, ne je grešku. Nisam mogla ja kao stranka. Napravio teško krivično delo. Kukuski nož je oružje. Navodno... Ja mogu ja nešto da pitam? Izvolite, lepa ženo. Ja da pitam, hvala. Njemu su sve žene lepe. Ne, sve ne. Vi ste mi sveta, Dijana. Pametna lepa žena, to je retko čovjek naziv. Hvala. Ovo je manipulacija. Čekajte, da vas pitam. Da vas pitam. Malo prije bilo što će vas žena ovdje. Ne. Što će vas lepo i pametna žena ovdje. Šta će kao gost? Čekajte, kad su se veštačile povrede, znači gospođa je rekla da je bila na sudskoj. Sudska medicina je zadužena da proceni povrede i da li su sveže ili ne. Kada se ona javila na pregled? Da li su te povrede ujedi, povrede delova, da li su sveže ili ne?
Ja vas pitam. E, on neka kaže ona. Da. Odbila da kaže ko je uradio ovaj sveže povrede. Čekajte, da li je tada, da li su te sveže povrede, onda mogu da se dovezu sa vama. Ali tu postoji DNK i radi se dalje rekla, analiza. Kaže, ne znam, kaže, možda kako me vuko, kaže, kako me vuko, moguće da je, kaže, povred od toga, a se ne sećam baš tačno, a neću da kažem ko mi nanao stare povrede. A ja kažem, alo, sudija, taj koji uradio sveže, uradio i stare. Ja u životu joj nisam ogrebo, kamo li ujeo. Znate, rekao da ujeo. Nisi me ogrebo. Čekajte, a maltretirao si me pre toga. Bila sam u prihvatilište za žene, djece, žrtve nasilja 2008. Pre toga što se desilo. Jesam ti nanio jave povrede? Jesam obaveštavala i tad javnost. Jesam ti nanio jave povrede? Odvodite me. Ne, nisi. Zdravka Grigovi je tad... Gospodo, ne, nisam rekla u tom kontekstu tu da nisi. Da li sam ja navio ove povrede tebi? Simo. Odgovori mi da li jesam. Odgovori mi. Zato što si mi se više smučio. Ali prijavila me. Ne. Ne tako. Ja sam još 2008. 24.8.2008. prijavila da pratiš. Ti si dolazio i u prihvatilište. O, nije bitno. Uzimao decu i odvodio... Dolazio sam zbog moje dece. Pitam te, da li sam ja naveo ove povrede po tvoje dece? Dobro, dolazio si zbog tvoje dece. Zašto si maltretirao cijelo prihvatilište? Ako si dolazio zbog dece? Ko je demolirao sigurnu kuću? Nisam ja demolirala. Nego? Ja sam par stvari polomila u sigurnoj kući. Zašto? Zašto? Šta ću ja u sigurnoj kući, kad je uopšte tog trenutka, kad su mene odveli i decu, ti si bio u zatvoru. A zašto je demolirao, zašto je lomila staklo, ormar, radi sto, zašto? Sigurne kuće, decu su mi otimali, jer su ucinjivali da moja... A šta si čutala? Kako su opsednuti jedan drugi? Ne, a što si čutala kao navodno kad sam te silovo, a vamo si lomila državni inventar? Nisam čutala. A što mi nisi grepla? Što nisi zvala gazdu? Ja sam se tuširao, ti si zvala policiju. Ima šta se da ponovo se doživite zajedno, budete u braku. Neću, o čemu mi pričate? Vi ste veliki provokator. Svoj ti meni kaže, kad sam otišao da se kupam, što nisi zvala policiju? Simo, zar meni tako? Odgovori mi na pitanje, zašto nisi zvala policiju u mobilnim? Zašto? Da. Pozvala sam ja. Kada? To je kad si ti izašla iz kuće. Mene, ja sam se kupao pola jedan. Zašto? Da bi dobila otkaz, da bi opet bila na ulici. Jer znaš gde spavam? 2,5 godine spavam na železničkoj stanici u Nišu. Zahvaljujući tebi. Odvori mi. Ja nemam pravo, ja nemam ustavnu garanciju. Ja nemam zdravstvenu knjižicu. Ja ne mogu na biro da se prijavim. Zašto te noći nisi zvala gazdu? Ja nemam nikakvo pravo u ovoj zemlji. Zahvaljujući tebi. Čekaj malo, zašto nisi zvala gazdu? Zašto? Vrata do vrata. Da ponovo dobijem otkaz. Spasi se od silovanja. Da se spasim od tebe. E, zato sam i razmišljala da te odrobijem. I krivo mi je. Ako ne tad, odrobijet ću te onda sad. Ako niko ništa ne preduzme u ovoj državi protiv tebe. A što si mi prijavila za silovanje? Hoću da... A što si zvala gazdu? Ja ću da odrobijem. Ja kažem javno. Odrobijat ću te napokon. Odgovori mi. I to javno ću da odrobijem. A što si zvala gazdu? Zašto? Da bi opet dobila i opet završila s decom na ulici. Pa bolje ti na ulici, spasi se od silovanja. Bolje mi na ulici. Da. Deca su ti sad na ulici. Deca ti 5 godina ne idu u školu. Gde su ti deca? Kako ne idu u školu? Kako su deca? Ima diplome sve bre. U redu. Simo, idu deca u školu. Ne idu deca u školu. Ima diplome majke mi. Kako oteta deca mogu da idu u školu? Ja sam jedini zakonski staratelj. Deca su oteta 3.1.2013. Ali tebi je oduzeto... Ne, čekajte. Tad sam imala sudske presude da sam ja jedini zakonski staratelj dece. Ali sad je oduzeto pravo. To je posle svega toga. Čekaj, to je 2015. Djeca su bila u hraniteljsku porodicu, se radi u zatvoru. Kako mogu da budu u hraniteljsku? I zašto? Zašto budu u hraniteljsku? Kada spasu djecu od takve majke. Od kakve majke? Od majke koja se bori za njih. O, teške reči, baš. Evo, neki ide poligraf dalje. Ja sam prostitutka. Neki ide dalje poligraf. U redu. Dajte poligraf. Čekajte, evo, da li je makro prodavao za novac? Zašto sa prostitutkom želiš da imaš djecu? Koliko si platio da nalaz DNK bude lažan? Ja sam tada bio u pritvoru u KPZ Niš, nisam imao kontakt sa spoljnim svetom, nisam znao šta rade tužioci, šta rade istražni sudija, šta radi glavni sudija, Zoran Krstić. Drugo, nikad u životu ne bi dao ni dinar za ono što nije pravedno, nije po zakonu. Ja nisam imao kontakt i nikad u životu nisam ni pomislio kamoli da ja mogu u zatvoru da plaćam nekome za neki lažni DNK ili za iskaz. To je čista laž, to je nebuloza, to tako pitanje mogu da postave samo osobe koje su umno poremećene. Vaš odgovor je istina. Zašto si pre godinu dana starijoj deci priznao da je druga devojčica koju sam ja rodila tvoja? Pa ne, ja sam video tu devojčicu, ja sam insistirao preko centra socijalnog rada da moja deca dođu da ih vidim, jer ja za njih živim, za njih sam se mučio i borio, da čuju od oca da je nepravedno u zatvoru i ona je dovela to treće dete. Ja nisam imao ništa protiv.
ovaj, oni čak je moja detska kuzerka, tata, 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 ona dođe tu, tata, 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 i ja onako sa žaljenja uzem to dete i gledam onako i počnem da plačem, gledam nju i plačem i ona se smeje, kaže, i kaže, ja rekao, da li je moguće, da li bi Buca Marković poverovao da ja njegovo dete držim u krilo, rekao, ali dete ništa nije krivo i poljubim je u čelo. Inače, ne liče na, ovaj, na moju ćerkicu stariju, po ničemu. Vaš odgovor je istina. Čekaš malo, poligraf je tražen. Poligraf je tražen. Poligraf koji nije kako treba. Poligraf treba da se odradi kako treba. Da li ona, da li njema krolubovnik prodao nju za novac? To želim da se čuje. Ajde da čujem. Jel ima to pitanje? Ajde, da vidimo dalje. Ako ima, ima. To nema pojma. Zašto si insistirao i tražio od Niškog centra za socijalni rad da ti dovodim decu, pa čak i ono koje nije tvoje? Prava istina da sam ja pisao svakodnevno pisma i ovaj, predsjedniku Srbije i ministru MUP-a i ministarki pravde, da sam nepravedno osuđen na pravdi Boga, i pisao sam i centru za socijalni rad i tražio sam i molio da mi se omogući kontakt sa mojim djecom koji žive u Nišu, iz razloga što ja živim za njih, što oni, što su oni moji vazduh, što bi bilo lakše da izdržim robiju nepravednu uz viđenje djece. I to je meni omogućeno, a ne da sam tražio ovaj, to njeno dete, nije kaj pameti. Znači, ja sam samo tražio da mi se omogući ovaj, tražio sam kontakt sa mojim djecom. Vaš odgovor je istina. Evo, posle svega... Da, ali poligraf treba da odradi stručnjaka, ne neko ko je nestručan. Pa čovjek je stručnjak. Pa očigledno da nije. Da nego nije sima, stručno lice. Trebao je svima kraće da odgovara sa da i ne. Da, ali ovdje radili intervju, to treba sa da i ne odgovori. Ona je gospođa trebala mene da pita da li se mi neka tuko u braku i posle braka. Ali ja nisam da li, stručna da postavljam takva pitanja. Ne, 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 što nisi rekla, da li ste vi te noće mene silovali i da li ste mi kuhinskim nožem sekli pramene kose? Simo, pitam te, malo pre si rekao, da. Imaš sa prostitutkom decu, zašto si pravi dalje da, i još decu? Da, bila prostitutka. Aha, kad sam ti onda rodila, onda sam prostitutka. On si počela kad se našla posle braca Markovića, Makro, koji je robio zbog droge, zbog prostitucije. Ti si trebao da nađeš svi... ženu koja ne želi da ima seksualne odnose i da ti sedi u kući. Šta će ti žena koja ima seksualne odnose? Tebi takva žena nije potrebna. Zašto? Ja sam se bavila prostitucijom, a ti se ne baviš prostitucijom. Pa šta radiš po Beogradu? Deca ti gladuju, ne plaćaš alimentaciju, nemaš para, socijalni si slučaj. Kako si to socijalni slučaj? Objasni mi, kako si socijalni slučaj, koji socijalni slučaj vozi džipa Jero? Kada to? Kada to? Uvek voziš. Gde ti je Passat? Gde je Peugeot? Zapaljen. A, zapaljen. Ko ti je zapalio? Pa na autobus je instalacija i zgodno. To je bilo pre 12-13 godina, a to je prošlo. Ali si socijalni slučaj. Da li si ti kao moja bivša supruga vozila Peugeot? Jesam, vozila sam. A odakle ti to? Ko je to omogućio? Odakle ti to? Ko ti to omogućio, pitam te? Odakle ti to? Ko ti omogućio? Pitam te odakle ti to? Ko ti omogućio, pa mi kaže? Pitam te odakle ti to? A ko ti omogućio? Ti. I tako možemo do preko sutra. Hvala vam što ste bili gosti. Dijana, malo izvinjenje i uz dužno poštovanje bih voljela da nastavimo saradnju na neke nove teme, neki sljedeći put. Izvinite, deca, ali evo istina je pobedila. Koja je istina? Nevin sam robio. Da deca ne idu u školu. Pusti decu, nisi silovana. Da pustim decu. Bilo da nisi silovana. Kako da pustim? Nastavljamo dalje naš jutarnji program. Deco, mnogo vam sreće želim u životu.